da sa mnom u studiju ovog jutra predstavnici Akademije strukovnih studija Šumadija, odsek u Kruševcu, profesor Marijana Vasić i profesor Zoran Punoševac. Dobro jutro. Dobro jutro, drago nam je da smo kod vas u studiju i da možemo da se obratimo svim vašim gledaocima i naravno zadovoljstvo mi je što sam danas ovde sa vama da predstavim naš odsek u Kruševcu. Radi se o Akademiji strukovnih studija Šumadija. Ranije je to bila visoko-tehničko-tehnološka škola, odnosno viša hemijska škola. To je inače ustanova koja ima najdužu tradiciju kao visokoškolska ustanova u našem okrugu, odnosno u gradu Kruševcu. Sledeće godine slavimo jubilej 60 godina postojanja. Dakle, cilj osnivanja ovakve ustanove i uopšte ovako dugog održavanja i postojanja jeste da se pokriju realne potrebe privrede, ne samo Rasinskog okruga, već i šire, dakle, Srbije, a sada i sa novim akreditovanim programima, dakle, koji su usklađeni po bolonjskom principu studiranja i sa programima sličnim koji postoje pre svega na teritoriji Evropske unije, tako da smo mi u tom sistemu studiranja prihvatili sve prednosti takvog studiranja. Ove godine, dakle kao odsek Kruševac sada, upisujemo na budžetu Republike Srbije 85 takozvanih budžetskih studenta, dakle besplatno školovanje je u pitanju, koja su raspoređena na 3 akreditovana studijska programa. To su tehnologija sa modulima prehrambena i farmaceutska tehnologija, zatim zaštita životne sredine i zaštita na radu, sa modulima zaštita na radu i zaštita životne sredine, gde imamo po 30 mesta i na jednom i na drugom programu za budžetske studente i imamo još jedan atraktivni program, mislim svi su jako atraktivni, to je informatika i računarstvo, gde upisujemo 25 studenta na budžetu. Pored ovih mesta imamo i mesta za samofinansirajuće studente, to je dakle nekih 35 mesta i takođe imamo i afirmativne mere Republike Srbije koje u ovom smislu pratimo, odnosno gde možemo da omogućimo studiranje i takozvanim socijalno ugroženim kategorijama kao što su lica sa invaliditetom, kao što su pripadnici romske populacije. Takođe bih istakla ono što su velike prednosti studiranja kod nas, da se radi dakle o besplatnom školovanju, da se radi o mogu reći, besplatnoj literaturi koja stoji našim studentima na raspolaganju, jako stručno osposobljeno osoblje, nastavnika i saradnika visoko kvalifikovanih koji su u svakom trenutku spremni da pruže sve pomoći studentima kako bi savladali svoje aktivnosti na što lakši i što brži način. To se postiže, kažem, usklađeno sa Bolonjskom deklaracijom kroz vežbe i predavanja, gde je naročito akcenat stavljen na stručni rad, dakle na rad u privredi, odnosno kroz praksu, da se uče konkretne stvari i da na taj način naši studenti mogu brzo i lako da steknu diplomu strukovnih inženjera. Mi imamo jednu krilaticu koja kaže budi inženjer, budi brend i to danas jeste zaista tako, jer raditi u sektorima za koje mi školujemo naš kadar, dakle baviti se hranom, lekovima, zaštitom životne sredine, informatikom, to su neka zanimanja, znate, gde se prosto radi o jako profitabilnim strukama, gde se okreće i ogroman novac, a samim tim naši studenti su i afirmisani da se upisuju, da završavaju ove studije i naravno mi im omogućavamo i kroz saradnju sa lokalnom samoupravom, sa Privrednom komorom, sa Agencijom za regionalni razvoj i ostalim našim institucijama, da se što lakše pripreme za neki budući posao, jer mogu da pokrenu i sopstveni biznis, a ogromna su sredstva u ovim sektorima, da mladi ljudi koji dođu mogu da se
pardon, zaposle tako što će započeti svoj posao. Dakle, sva stručna pomoć je na raspolaganju, velike su podrške, takođe održavamo i besplatnu pripremnu nastavu za polaganje prijemnog ispita. Što se tiče ovog upisnog roka, prijava dokumentacije će se obaviti u periodu od 22. do 26. juna, kada budući studenti, dobrodošli naši svi brucoši, a to mogu da budu svi učenici, znači završenih četvorogodišnjih i trogodišnjih stručnih škola i gimnazija naravno, mogu da dođu uz odgovarajuću dokumentaciju, da se prijave u terminima od 8 do 13 sati u prostorijama naše škole, dakle Visoka tehničko-tehnološka škola bivša, sada odsek Kruševac, Akademija Šumadija se nalazi u Kosančićevoj ulici broj 36 u sklopu zgrade gimnazije. Sve, dakle, delatnosti oko predaje dokumenata, održavanja prijemnih ispita, pripremne nastave su naravno u skladu sa aktuelnim merama bezbednosti usklađene. Priprema dokumenata može da bude lična ili možete se informisati za sve preko naših brojeva telefona 037 427 603 ili preko web adrese www.vhts.edu.rs. Dakle, imate sve podatke ili skraćeno prosto na vašem pretraživaču, ukucate VHTS, dobit ćete sve informacije potrebne za upis na odsek u Kruševcu Akademije Šumadija strukovnih studija. Naši studenti sa svršenim studijama, to je diplomirani studenti, dobijaju 180 SPB bodova, dakle to je onaj sistem prenosivih bodova gde su prepoznati i u inostranstvu, gde su naravno i na celoj teritoriji Republike Srbije prepoznati. Takođe moram reći da za naše studente koji su dobrodošli iz drugih centara i sredina u naš lep grad, gde će im sigurno biti prijatno, a pritom studiranje daleko jeftinije nego u drugim nekim centrima sa visokoškolskim jedinicama. Dakle, smo se potrudili da za njih obezbedimo, to jest imamo saradnju i sa domom učenika Pane Đukić-Limar, gde postoji menza, gde naši studenti mogu da dobiju i bonove, gde mogu da se hrane po veoma povoljnim uslovima. To je još jedna prednost studiranja kod nas, a nakon završenih studija, dakle, mogu i da nastave studije kroz strukovne, specijalističke ili strukovne master studije. Takođe, postoji i mogućnost da svi zapošljeni radnici koji već negde rade mogu da upišu našu školu i onda se za takve uslove, odnosno za takve situacije omogućava dodatna nastava, u smislu da se organizuje nastava sa nastavnicima u terminima koji su usklađeni sa njihovim mogućnostima. Eto, toliko bih rekla. Dakle, svi su dobrodošli, možete doći posetiti nas, obići prostorije, dobit ćete sve informacije, svima mi stojimo na raspolaganju, ja kao rukovodilac odseka, profesor dr. Zoran Punoševac, kao član najvišeg kolegijuma Akademije, on će vam nešto više reći o tome. Još jednom kažem, evo za sve ove uslove, zahvaljujem se svima. Eto, možemo li da čujemo kada je planirano polaganje prijemnog ispita i iz kojih predmeta se polaže? Ovako, što se tiče prijemnog ispita, rekla sam, polaganje je besplatno, dakle imate tu online besplatnu nastavu, takođe na našem sajtu postoji kontakt adrese, mailovi, telefoni profesora koji su zaduženi za pomoć učenicima da se što bolje pripreme za prijemne ispite. Prijemni ispit će se održati 2. jula u 11 sati, takođe u prostorijama odseka. Nakon toga naravno ide rangiranje i sve ostalo. Ja bih zamolila inače sve zainteresovane učenike da se što pre prijave kako bi ostvarili ove mogućnosti i ove dobrobiti, dakle da pre svega budu na budžetu Republike Srbije u jednoj državnoj školi, dakle školuju se besplatno. Imamo mi taj drugi upisni rok, ali, kažem, ne treba čekati jer mislim da je ovo najsigurnije i najbolje. Uvek imamo razumevanje za studente
i tako da, kažem, nastavljamo sa radom i trudimo se da se usklađujemo sa njihovim mogućnostima i potrebama i takođe bi ih malo afirmisala da znaju da prilikom studiranja kod nas imaju velike olakšice na taj način što je sva naša nastava organizovana tako da kroz prisustvo na vežbama i predavanjima, dakle u toku trajanja nastave, to jest u toku trajanja semestra, studenti mogu na svim predmetima da ostvare već 70 od 100 poena. Dakle, šestice i sedmice gotovo preko 70, u nekim predmetima čak i preko 90 procenata studenta na taj način dobije, a za više ocene naravno se izlazi na ispit za koji su već pripremljeni kroz obavljanje tih takozvanih predispitnih aktivnosti. Evo, ja bih sada zamolila i profesora doktora Punoševca da nam kaže nešto malo više. U okviru akademije predviđena je i saradnja sa privredom, pa da čujemo nešto malo više i o tome. A pre svega, moje zadovoljstvo što sam sa vama u studiju, da na ovaj način se obratim našim budućim i sadašnjim studentima, odnosno privrednicima Rasinskog okruga i uopšte Srbije. Akademija je formirana baš iz razloga da imamo kvalitetnu i bolju saradnju sa privredom i da naši studenti sutra kada završe naše visoke strukovne studije imaju jasan i kvalitetan posao, odnosno već da su uhodani. Akademija je nastala odlukom Vlade Republike Srbije, spajanjem 4 visokotehničke tehnološke škole, Ranđelovac, Kragujevac, Trstenik i Kruševac, i u okviru toga moj zadatak je pre svega razvoj i saradnja sa privredom, imajući u vidu da sam dosta dugo radio sa poslodavcima i čini mi se da ćemo ponovo da krenemo ono što smo imali 70. godina, obrazovanje, tako da kažem, 3 dana prakse, 3 dana teorije, 2 dana prakse, da krenemo sada sa našim studentima iz prostog razloga što jednostavno saradnja sa prirodom pre svega omogućuje da studenti zajedno sa svojim profesorom prenose svoja teoretska znanja u privredu, jednostavno stiču neka praktična iskustva. Druga stvar, privrednici dobijaju nešto što jednostavno može da im pruži visoko obrazovna ustanova kao što su visoke škole, odnosno akademija. I treća stvar, već imamo profilisanog radnika u privredi. Drugim rečima, cilj nam je pre svega da mi ponudimo sa akademije uslugu našim poslodavcima, da oni prepoznaju u našoj akademiji kvalitet naših studenta koji sutra zaista imaju dosta mogućnosti da nađu posao, a čini mi se i ova sadašnja situacija da se nezaposlenost meri u jednocifrenim brojevima, omogući da svi imaju na neki način obezbeđen posao, ali posao gde stupaju na posao sa određenom praksom, odnosno iskustvom. Iz tog razloga mi smo i u ovoj fazi sada kada smo imali situaciju tako bezbednostno da se ne krećemo, odradili sa regionalnom privrednom komorom Kruševca, to jest upravnog odbora, Rasinskog upravnog odbora, neke usluge našim poslodavcima gde smo na daljinu održali par seminara na temu bezbednostne mreže, odnosno prodaja korak po korak, tako da već smo prepoznali te relevantne strane za naše studente i cilj nam je da mi pre svega pružimo privredi, a da posle toga privreda kad prepozna naše potrebe nam omogući da tu odradimo i praksu i ono stručno poslove koje trebaju naši studenti da vide u organizaciji. Drugim rečima, mi zaista smo do sada imali nešto što smo dosta teoretski radili, ali praktično apsolutno nismo bili na jednom visokom nivou. Iz tog razloga mi će da pokušamo u okviru Akademije Šumadija, a u Srbiji ima nekih 13-14 tih akademija koje su formirane od strane Vlade Republike Srbije, da zajedničkim radom prepoznamo potrebu naše privrede, da imamo mogućnosti formiranja profitnih centara u odlukom akademije, učenje uz rad, dualno obrazovanje, zatim ukoliko je potrebno nekoj organizaciji, neka edukacija, da nisu studenti već da dobiju određene sertifikate, mi stavimo na raspolaganju. Ali jednostavno mi mora da se dokažemo. Znači, naše gesto upise studenta, moj cilj je uvijek bio da nas preporučuju prošli studenti koji su završili naš odsek, našu školu, a ne da radimo kampanje, jer jednostavno dobar glas čuje se sa indeksom 5-6, ali loš glas čuje se sa indeksom 23. Iz tog razloga mi želimo zaista kroz akademiju da afirmišemo nešto što naučno radimo sa profesorima i studentima, a da sve to ima primjenu u industriji. Eto, faktički, možda neki od privrednika kada sarađuju sa akademijom, odmah i prepoznaju neke svoje buduće radnike nakon završetka. Ne samo radnike, mi ćemo svi privrednici da pošaljemo šta je to što mi možemo njima da pružimo,
apsolutno, znači kompletno na ovom regionu gde sam rekao, a i u Srbiji, i na osnovu toga oni mogu da prepoznaju, s tim što će da uključimo naše studente. Mi želimo prvo da damo privredi, a posle da tražimo naše učešće u praksi i tome slično kod njih. Da, upravo tako nama. Evo za kraj razgovora ostaje još jednom samo da pozovemo mlade ljude da postanu brucoši ove Akademije strukovnih studija i da krenu sa prijavom za polaganje prijemnog ispita.